pičku materin. Dexterity fail. Dexterity check. Ajde, jebo sam te. A bolje. Ne. Dipujemo malo u ovom stanju. I ajmo. Vrate, ovo ne da je skorelo. Samo ti se pretvara s pritiskanjem. Ok. Sad za ovo. Čekaj, ja jebati, možda sam malo sranj sve. Mislim, neće mu biti ništa da će to ispari, ali opet. Okej. Ma da, bit će to. Evo to je stvarno suho. Ok. Da, ovo je red. Okej. Okay. Ništa sada, pastica, pa da ga sklapamo ponovo, brage moj. Ćemo prešt. Ja. E sad, ja treba nekako i da rasporedim, ali da što je bitno da budu svuda. Oh, malo sam pećeru. Sad ćemo malo da uzmemo i da ga da skinemo ovo jedno sranje sve. Ovo je baš mnogo glupo, ne znam što radimo ovako.
Ovo je mnogo glupo. Treba mi samo nešto bolje. A, ma da, samo ćemo iskoristiti ovo. Ovo stanje. Da razmažem samo. Boga je vidio ovde malo viška. Koji sam to prošli put uradio? Pa, mislim... Kako je mogla bit? Dobra. Super, Vesle. Hvala Bogu da si hiperinteligentan i da nisi upravo stavio ceo prst jebeni u taj manu pasku. Dobro, dobro je ovo. Ja! What the fuck? Aha. Bože, stvarno mi ne ide. Realno nebitno. Realno nebitno, brate moj, nebitno, brate moj. Dobro. Sada... O, Ameritari? Aha, sada baš treba da ga pogodim. Okej, mislim da sam ga odlično pogodio. Dobro. Jel' to sve? Stam. Da, to je sve. Sada treba da ga obrnem na prikladan način. Prvo je zapravo, morat ću nekakvu vazduhu da gledam. Ovo ga pita i tako. Prvo da prišljam ću na ove. I nije nemoguće. On će mi biti potrebno malo više ruku. Oh. Ok, prvo malo ćemo jedan. Ćemo onda malo ovaj dijagonalno. Op. Koliko think the fucking... Oh, ne, ni to, ni to nije moglo pomoći. A što nećeš da se ušaš i špičkali ti materijalno? A oči. Odjedno oči. Dobro. Ustavljam se da... Da, ovi su prišrafljeni. Sad mogu da ga spustim. I da se ne plašim da će da ispadne ovo sranje. Da mogu mirno prišrafiti ostala dva. U nadi da se ovo nije prosulo onako baš jako. I dobro. Ište, sada je ostalo da bacimo ovo sranje u kantu.
Brate, ovo je bila najsuvlja pasta u univerzumu, brate. I da povežem ove ventilatore. I onda nakon toga... Morat ću prvo jedan, pa drugi. Kako sam više to sad uradio, ja? Ovo je išao sa strane, a ovo je išao od. Okay. Sada mi je samo ostalo da... O! Ono kad... Bože, ovo nije moglo duže da traje, no? Kako ću sad ovo koji kurac ponovo da povežem, jebate? I dobro. Dostalo samo da prišrafim ovo. Treba ti mi veći šrafcik jer za ovo da skoro završim. Što malo... O, ovo je ukrivo definitivno. O, moj Bože. Moj kako mi da stavim. Ova, molim. Ovo da ne razvaljujem ove... Čekaj, bre, ovdje ima različki, nema šanse. Ah, lol. Okej. Okay. Biće da sam se malo zajebao, ali bar mogu da pretpostavim da su ovi koji su spolja ovi što imaju manji ulaz. Da, da. To jest ne. Ovi... Kurac moj. Hmm...
Morao bih baš da... Ok, ništa, izvedit ćemo ih sve pa ćemo razmisliti kako ovo tačno. Ovo je mali. Malo sam da tako. Ovo je još manji, jebote. Aha, mi... Dva ova baš mala. Ovi dugački. I jedan... Izgleda srednji mali. What the fuck je ovo? Oni su ni dva isto. Ili jesu? Jesu, to jesu dva isto. Ove, ovih šest vjerojatno idu unutra. To je cao unutrašnju stranu, to ima najviše smisla. Ne, čekaj, nisam broj da pojel. Ups! Ajmo biti retardere. Šta ti kukaš? Ovo je manji. Ima smisla da ide s polja. Ovo je isto, ovo je kao ovaj, i to je to. Dobro, znači dva ova, e jebi ga. O, i ovo je ovo. I ovo je dugi. E sad. Ovdje je jedna velika enigma pred nama. Koji je... Okej. Šta ima najviše smisla? Mali idu ovdje s polja, ova dva mala. Oni idu s polja. Je li to ima možda najmanje smisla? Ali izgleda mi plitko. I prvo ćemo da vidimo kako je, kako svaki od ovih performa. Ok, ovi definitivno ne idu. Ali prvo ćemo, ne taj nema smisla. Ajde vidimo ovo i ovde. Sigurno nije to. Da, ova mala dva idu s polja, dobro. To smo zaključili. Imamo dva manje. I onda nam ostaje samo shvatimo kude idu ovi... Samo sam baš hiperinteligent. A ni ovaj ne može lepo duđa, ali bolje. Mislim, nema koji drugi idu. Zbog ti bi noćas, nima mi, nima mi, noćas nima mi, nima mi, noćas nima mi, nima mi. Ovdje, ovdje idu sigurno ovdje. Sto je savršeno dobro ležao tamo. Evo, može skroz da se uvuče. Pretpostavljam onda i ovdje. I onda ova tri idu, 1, 2, 3, to ćemo još da vidimo. Ok, i ova ide savršeno regularno ovdje. E, za ovo sad treba vidjeti, to li kojim slučajem. Što ovdje izgleda malo pliče. Ali ne, ćemo se da sasvim regularno upada u to. Mali imaš dva ova. Probat ćemo ga ovdje pošto isti kao ovaj drugi. Uopće ne bi je tamo. Ali bi je da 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 da. Da, samo čak i da je pravo.
vidi me voljela i da me okiš. Podaži mi daš. Okej, bilo mi će vas. Evo, ne vidi mama. Ne mogu da verujem da će možda ovaj biti prikladniji za... Da, u suštini je, da, regularno.